Subotnji blagoslov želim svima vama koji se nalazite u ovoj prostoriji, a i svima vama koji nas gledate preko interneta. Ja sad, kad gledam crkvu sa ovog mesta, vi sad možda i ne vidite onako, nije baš lepo vidjeti prazniju crkvu. Vi znate da su naši mladi otišli na York, a sa druge strane mi je drago. Zamislite da su mladi otišli, a ne vidi se razlika. Onda to ne bi valjalo. Hvala Bogu da ova crkva ima mlade i neka ih Bog blagoslovi. Pozdravljam i vas koji niste svake subote sa nama. Drago mi je da smo danas ove subote zajedno. Ovde. Tema za ovo jutro, imamo i sliku. Kada vam kažem Maranata, šta to znači? Molim? Gospod dolazi. Aramejska reč sastavljena od dve reči Maranata, što u prevodu znači Gospod dolazi. Ko se tako pozdravljao? Mi se danas ne pozdravljamo tako. Ko se pozdravljao tako? Pozdravljala se prva crkva ili prvi hrišćani. Ja ni ne znam kada je to tačno prestalo. Ja ne znam sad da li je neko to istraživao u istoriji, ali u jednom trenutku smo prestali da se pozdravljamo sa rečima Maranata. Sad prvi hrišćani, kada razmišljate o tome, nisu rekli zdravo, nisu rekli doviđenja, nego su se pozdravljali Maranata. Zamislite danas da se hrišćani tako pozdravljaju. Kako bi to bilo revolucionarno? I onda na ulici hrišćani ne pozdravlja ono drugog zdravo kako si, nego Maranata. Ili kaže Gospod dolazi. Koliko bi to probudilo interesovanje kod drugih? Šta je sa to? Što se oni tako pozdravljaju? Bilo bi to vrlo, vrlo interesantno čuti. Maranata, Gospod dolazi. Sada prvi hrišćani nisu, znate kako, pozdrav uvek može da bude formalan. Znate, mi kada kažemo Božje blagoslov, to može da bude formalno. Kada su se prvi hrišćani pozdravljali, to nije bilo formalno. Onaj prvi hrišćanin je zaista verovao da taj Gospod dolazi. I kad je rekao Maranata, onda je to bilo iz celog srca. Ajde vas podsjetim na neke tekstove. Sećate se tekst apostola Pavla, kada Pavle govori o tom drugom Hristovom dolasku. Sećate kako Pavle kaže? A mi koji živi ostanemo, kaže, zajedno sa njima bit ćemo uzeti u oblake. Vidite ovo veliko mi. Apostol Pavle smatrao da će on biti taj koji će živ sačekati dolazak Gospoda. Ne zna Pavle da će proći još 1000 godina. Ili ako uzmete, to je tekst iz Jovanovog evanđelja, iz Otkrivenja, izvinjavam se, kada Isus kaže doći ću skoro, se sećate kako je Jovan odgovorio? Kako je odgovorio? Maranata. Da, dođi Gospode. Ajde, tako bismo mogli da kažemo. Tako je odgovorio. To je bila, vidite, njihova želja jednostavno da taj Gospod uskoro dođe. Ja bi sa vama, ako kasnije gledate kroz vekove, evo neke citate, recimo uzmete Martina Lutera, on kaže, želim radost toga dana. Svaki onaj koji nije spreman da željno čeka taj dan, još uvek ne razume suštinu molitve Oče naš. I nikako nije spreman da iz celog srca kaže da dođe carstvo tvoje. Šta kaže ovdje Martin Luther? Kad se molimo Oče naš, kaže, ne možemo da kažemo da dođe carstvo tvoje ako ja zaista ne čeznem za tim, ako ja to ne želim. Kaže, ne možemo onda ispravno da se molimo tu molitvu. Ili ako uzmete Jean Calvin kaže, ne budite neodlučni i od srca čeznite za danom Hristovog dolaska kao najsvetijim događajem. Moramo da smo željni Hrista, da ga tražimo, da u njemu razmišljamo do dolaska onog velikog dana kada će Gospod otkriti slavu svoga carstva. Jean Calvin kaže, čeznite za tim danom, čeznite za nebom. Treba da smo željni Hrista koji će doći kada se to bude ispunilo prilikom njegovog slavnog dolaska. I znate, sad mogli bismo nabrajati, ako hoćete, Stari zavet od proroka, od mnogih pisaca. I znate šta sam ja zapazio? Evo kad razmišljate i o reformatorima, prvim hrišćanima, znate koja je razlika između pravog i takozvanog hrišćanina? Po ovoj temi. Pravi hrišćan je nekako želeo da Hrista vidi sopstvenim očima, da vidi njegov dolazak sopstvenim očima. A nekako takozvani hrišćani uvijek stavlja to u daleku budućnost. Neće još.
A onaj pravi uvek ima tu neku želju, ne zna on datum, ali nekako ima želju da on ga vidi kako će doći. I to su ove reči. I to su reči apostola Pavla. Znate, neki kažu, ja sad nisam imao prilike toliko da slušam, ali neki naši stari propovednici, onda kaže da su imali običaj da kada propovede, onda se ovako uhvati za sako i kaže neće ovaj sako veštati ili propasti dok se Isus ne bude vratio. Ste slušali? Ja nisam slušao, ali slušao sam priče. Propao je sako i on je zaspao u Gospodu. Da li je pogrešio? Što se tiče datuma, pogrešio je. Ali što se tiče njegovog duhovnog stanja, on se nalazi u najboljem stanju. Zato što je zaspao u Gospodu sa čežnjom, sa željom da on bude taj koji će vidjeti Gospodnji dolazak. Slušao sam jednu propoved, ima sad ovih više godina. Ne znam koliko je vas studiralo, školovalo se u Maruševcu. Imamo jedno 10 ruku najmanje. Vi znate da Maruševac, pored onih gde su sobe, učionice, postoji dosta polja okolo. Treba dosta da se radi. Jedan moj kolega kad je studirao, kaže, jednog dana dolazi preceptor i kaže da zasade jele. Tamo, nove jele. Kaže moj kolega, ja razmišljam što bismo mi sad sadili jele kad će Isus doći uskoro. Znate vi koliko je jedna jela kad se posadi pa treba vremena da ona poraste. Što bi mi sad gubili vreme pa da sadimo, Isus će doći, ali ajde preceptor je rekao, posadio on jele. A onda kaže, počeo i da radi, i onda kaže, kupio jedan auto i traje mu 10 godina auto i odlučio da kupi drugi. I kaže on sebi, ovo ti je posljednji auto. Sad kupuješ 10 godina, sigurno će Isus doći i to je to. A kaže, u to vreme je bila generalna konferencija i on je bio na generalnoj, evo ove godine imamo generalnu, i na generalnoj konferenciji izabrana je nova uprava i kaže sada predsjednik, vidimo se te i te godine na novoj generalnoj u tom i tom gradu. A kaže moj kolega, ja sedim i razmišljam, pa neće više biti generalnih na zemlji. Kako ćemo se vidjeti u tom i tom gradu? Jedino na nebu može da bude generalna. I onda moj kolega nastavlja u propovedi i kaže, ja danas kad odem u Maruševac, a kaže one jele su ogromne, ne možeš je obuhvatiti, kaže ja sam dosta automobila promenio i kaže imali smo mnogo generalnih konferencija od tada na ovoj zemlji. I on kaže u propovedi sljedeću rečenicu, što je mene navelo na duboko razmišljanje, on kaže moja najveća tuga u životu. Kaže najveća frustracija je zašto moj Gospod još uvijek nije došao. Kaže moja tuga je zašto moj Gospod, voljeni Gospod, još uvijek nije došao. I znate šta je moja bila prva misao? Da li je to i moja tuga? Da li je i meni žao što moj Gospod još uvijek nije došao? I znate, ovo bi bilo pitanje za svakog od nas, ovo je lično pitanje. Da li mi je žao? Da li čeznem za tim danom? Da li čeznem za nebom? Evo, čitali smo uvodni stih. I znate, kad razmišljate o ovoj temi, ona nije ni malo naivna. Ako ne čeznem za tim danom, to može imati ozbiljne implikacije na moj duhovni život. Evo ga ovdje uvodni stih, ja ću ga još jednom staviti, Matej 24, kaže ko je taj mudri i verni sluga kojega je postavio gospodar njegov nad svojim domašnjima da im daje hranu na obrok. Blago tome sluzi kojega došavši gospodar njegov nađe da izvršuje tako. Zaista vam kažem, postavit će ga nad svim imanjem svojim. Ako li taj rđavi sluga reče u srcu svom, evo sad ovo ključ, neće moj gospodar još zadugo doći. I počne biti svoje drugare, jesti i piti sa pijanicama, doći će gospodar toga sluge u dan kada se ne nada i u čas kada ne misli. Kaže, neće moj gospodar još zadugo doći. Kakve to ima implikacije? Veoma ozbiljne. Kaže, počeo je da bije svoje drugare, znači nemoralno se ponaša prema drugima, jesti, kaže, piti sa pijanicama, jer neće još dugo doći. Znate gdje smo mi najsigurniji? U čežnji. U želji da Gospod uskoro dođe. I tada sam najsigurniji, jer to ima jako dobre duhovne implikacije na moj život. Znate šta sledi, koja je priča posle ove priče?
10 devojaka. Ajde pitanje zašto lude devojke nisu ponele ulje sa sobom u kontekstu ovoga. Pa upravo se ovo ponavlja, ima još vremena, pa neće ženik još doći, bit će vremena da mi pripremimo ulje. A ove mudre devojke, one čeznu za ženikom. Zato su poneli ulje, a ulje je Sveti Duh. A Sveti Duh su rodovi. Znači, kada želim nebo, kada čeznem, to ima jako dobre duhovne implikacije na moj život. I to je poruka ovog teksta. Evo sad kad govorimo o nama. Ajde, vratite se 1860. godina, Michigan. Mi smo tada sebi dali naziv Adventisti 7. dana. Zašto smo sebi dali taj naziv? Ajde, želeli smo da poručimo svetu dve važne istine. Jedna, zaboravljeni 7. dan. Znači, da se obnovi verovanje u 7. dan. Šta je druga poruka? Zašto smo dali adventista? Šta znači adventista? Znači čekao. Drugim rečima, adventista bi neko trebao da prednjači u svetu u želji da Gospod Isus uskoro dođe. I u tom nekako želji bi trebao da priprema svet. Zato smo sebi dali taj naziv. Zato ja kažem, ovo je pitanje za pojedinačno za svakog od nas. Da li ja zaista čeznem? Da li čekam da bude taj dan skoro? Neko je zapazio, kaže, ko čezne, on straži. Ko straži, on se priprema i on je spreman. I može otvoriti Spasitelju u svako doba kada zakuca na njegova vrata. A sve počinje od čega? Od čežnje. Ko čezne, on straži, a ko straži, on se priprema i spreman je. A sve počinje od te čežnje, od želje da to bude tako. Hajde da mi ispričam nešto, ovo je jedna legenda, ali je vrlo poučna, evo za nas koji živimo u 21. veku. Adventisti smo, znamo vrlo dobro o drugom Hristovom dolasku. Ovo je inače legenda o Gorunu. Ne znam da li je neko imao prilike da čuje. Kaže se da je Gorun bio jedan skromni, veran Spasiteljev učenik i kaže da je Gorun želeo da dočeka dolazak Spasitelja. I kaže jednog dana njemu Spasitelj kaže da ide na goru Karmil, ovo je inače gora Karmil, i kaže da bude na gori Karmil i tamo da ga sačeka. Kaže mu Spasitelj, ponesi jedan šator i ponesi ćebe. Idi na Karmil. I onda Gorun je otišao na Karmil i šta je trebao da radi na Karmilu? Kaže, trebao je da čita Bibliju, da se moli i da se priprema za Spasiteljev dolazak. E sad ova legenda kaže Gorun kad je otišao na Karmil, imao je on ćebe, pokrio se ćebetom, šta se dogodilo? Miševi mu progrisli ćebe. I sad znate, više ćebe ne greje, tako što je grejalo, ima sad i rupice. I onda kaže Gorun, se išao je u selo, da uzme novo ćebe. I seljani njemu dali novo ćebe. Vratio se on gore, međutim, ponovo miševi progrizli ćebe. Uzeo treće ćebe, ponovo miševi progrizli. I se razmišljaju ovi seljani, žao im onog sveca na Karmilu, što stalno dolazi i kaže, hajde da mi njemu damo mačku. I dali oni njemu mačku i sad mačka rešila problem miševa, ali za mačku treba mleko. A onda kaže Gorun silazi u selo po mleko. Pa si išao jednom, pa drugi put, pa treći put i sad ovim seljanima žao onog sveca na Karmilu, pa kaže ajde da mi njemu damo kravu. Da ne mora više da dolazi. A onda kaže dali njemu kravu i sad je on imao mleko, ali sad kravi treba ispaša. A onda kaže svecu sa Karmila dali su najlepšu polje, najlepšu ispašu, gde može da hrani kravu, ali sad pošto je ispaša treba radnike koji će se kupljati tu ispašu. A onda su i radnici došli gore. A onda treba radnicima napraviti smeštaj. Kad oni rade moraju negdje biti smešteni. A onda su mu izgradili kuću za radnike. A onda kaže krava se otelila, a onda je morao da proširi štalu da bi smestio sve to. I tako dan za danom i kaže dolazi jednog dana njegov Spasitelj. I dolazi Spasitelj na Karmil, ali kaže u susred mu ide, kaže jedan debeo gospodin u jednom skupom odelu. I kaže njemu Gorun, o dobro došao kojim ti poslom do nas?
tako dočekuje goron Isusa. Koji biznis bi mogli zajedno da otvorimo? I umjesto onog Goruna koji je otišao da se priprema za Gospodnji dolazak, da se moli, u stvari pretvorio se u nešto što on ni sam nije želeo. Vidite, kad razmišljate o zemlji, evo kad razmišljamo o nama, treba da se čuvamo da ništa na zemlji, može nam Bog dati svašta, da ništa na zemlji ne odvrati moju pažnju od čekanja Gospodnjeg dolaska. Sve mogu da radim, ali uvijek da znam da je to na prvom mestu, da je to najvažnije. A Gorun je to zaboravio. Gorun je to zaboravio. I znate, kad razmišljamo sad čežnja za nebom, zašto je nebo toliko bolje? Ne znam da li ste razmišljali, zašto je nebo ipak nešto što je bolje nego što mi daje ova zemlja? Pored svega što mogu da imam. Zašto je nebo bolje? Ja sam ovdje stavio neke razloge zašto smatram da je nebo bolje. Hajde ovdje prvi razlog, onako, osnovni razlog kaže lepše je nego zemlja. Prvi razlog. Ne znam, volite da budete u prirodi? Ja? Ja jako volim, ja uživam u prirodi. Zamislite kakva je priroda u raju. Evo sad ovo je još uvijek jedna bleda slika one prirode kakva je bila u raju, kakva je na nebu. A još uvijek se divimo. A zamislite ta priroda, kakva će to biti priroda? A niko od nas je nije video, osim pojedinaca. Znate kad apostol Pavle kaže da je bio uzdignut do 3. neba? Znate taj tekst? Zašto Pavle kaže do 3. neba je bio uzdignut? Šta onda postoji 1. i 2. nebo? Znate zašto Pavle kaže 3. nebo? Da ne bismo bili zbunjeni. U Bibliji se pominje 3 neba. Znate koje je prvo nebo? Kaže Biblija tamo gdje lete ptice. To je ovo nebo koje mi vidimo. A onda kaže Sveto pismo ima drugo nebo gdje je Bog postavio zvezde, mesec, sunce. To je ono drugo nebo. 3. nebo je gdje Bog živi. I onda Pavle kaže, ne da bismo bili zbunjeni, Pavle kaže, vidite, ja sam otišao na to 3. nebo. A onda je čuo neizrecive reči. Šta je Pavle video tamo, kako je to bilo, mi ne znamo. A znate ko je još bio i video 3. nebo? Molim? Vrlo zanimljivo, Ellen White je bila u jednom trenutku uzeta i videla je 3. nebo. Ste čitali njene reči kada se vratila? U stvari, jako je bilo teško da se vrati, ona kaže kao prvo. Bila je jako tužna. Kada je plakala je da mora da se vrati na ovu, kaže, strašno mračnu planetu. Onda ja razmišljam šta je ona videla tamo. Njene reči, kaže ona, ajde podsjetit ću vas, kaže šume tamo, kaže nisu kao naše šume tako mračne, nego kaže svetle su. Je sad vrlo interesantno, ona kaže jednu rečenicu, kaže zelena boja lišća. Nije zelena kao naša boja. I onda je nedostaje reći, ona ne zna da kaže, ona vjerojatno nikada tu boju nije videla. I ona kaže, ma to je večno zelena boja. Sećate tih reči? Večno zelena boja. Znate, mi danas, ne znam da li ste znali, kad govorimo o bojama, da mi imenujemo samo 11 boja, osnovnih. Kaže da na zemlji postoje milioni boja. Mi samo mali broj poznajemo. Zamislite na nebu koliko ima boja. Kako je to divno. Da vidite večno zelenu boju. Ili znate, kad razmišljate o zemlji, ja ne znam koje voće najviše volite. Ja imam 2 favorita, to je banana i lubenica. I znate, ja kad uzmem bananu i kad zagrize, mene niko ne može da ubedi da Bog ne postoji. Kad je ono tako ukusno i tako slatko. A ne znam da ste znali, kad govorimo o bananama, na zemlji postoje 1000 vrsta banana u 50 grupa. Molim? 1000 sorti. Ja sam mislio da ja ceo život jedem jednu vrstu. Ali kažu da ima. Zamislite u raju koje tek vrste voća postoje. Kakav će tek to savršeni ukus da bude? A ja se divim ovoj bledoj slici. Zato je nebo bolje mesto. A ja sa mojim Andrejom kad razgovaram, onda znate, moja omiljena životinja onako kojoj se divim je lav. I onda kažem Andreju,
ja jedva čekam da odem na nebo, da budem i da onom lavu malo onu grivu razmrsim. To će tamo biti. Zato je dobro maštati, dobro je zamišljati tu lepotu koju je Bog spremio za nas, a to će biti na nebu. Nikada ova zemlja, uživamo mi u prirodi, lepo je biti pored jezera, ali ono plavo jezero, ona zelena boja, to nikada nismo vidjeli. To je na nebu. To je večno. Evo banane, a tamo ćemo imati još više. Još više banana. Novo telo. Znate da koliko imamo na zemlji, da nam je ova zemlja pružila, postoji jedna stvar koju nikada nam ova zemlja neće pružiti. A to je patnja u našem telu. Znate sada, ja verujem da niko od nas ne može da kaže da je potpuno zdrav. Ja može neko da kaže ja nemam nikakvih tegoba. Ja mislim da svako od nas ima nešto. Neku tegobu, neki zdravstveni problem koji vuče. Znate kada će prestati to? Kad Isus bude došao. I vi znate, apostol Pavle kaže one čuvene reči. A kaže, ovo propadljivo treba da se obuče u neraspadljivo. Mi nikada nismo doživjeli to telo. Nema patnje, kaže Jovan, neće biti bolesti. Evo kaže, nema plača, nema smrti, znači jednostavno potpuno zdravo telo. Zar nije to vredno čežnje, vredno našeg čekanja? Znate, kad razmišljate o ovoj zemlji, pored bolesti mi stalno nešto, evo sada skoro ako ste imali prilike da gledate koronavirus, stalno nešto nam leti u vazduhu i uvijek postoji neki strah da li će mene dotaći. Ja sam gledao na YouTube, možda se vidi da ljudi u Kini padaju kao sveće od tog nekog virusa. A vidite, na nebu tog nema. Nema bakterija, nema virusa, nema problema. Jednostavno dobijam novo telo, bez bolesti. Zato je nebo bolje mesto nego ova zemlja. Nikada mi to ova zemlja ne može pružiti. Nebo je bez greha. I sad znate, ovo je jedna stvar jedan od velikih razloga zašto pravi hrišćanin želi da se stavi tačka na ovu zemlju. Zbog greha. Uvek na zemlji treba da osjećamo to nezadovoljstvo zato što je greh na zemlji. Da jednostavno živimo tamo gdje nema greha. I kad Isus kaže, blago onima koji su gladni, žedni pravednosti, oni će se nasjetiti. Znate kada će se nasjetiti? Kad Isus bude došao. Tada je pravo zasićenje pravednosti. Dok god sam na zemlji, znači nikada jednostavno greh će biti oko nas. I onda kada razmišljate, znate koliko statistika ima? Ne znam, svake minute bude jedan ubijen i tako dalje. Sve to može da se čita. Pa onda vidite nemoral, vidite oko sebe. Jednostavno, pravi hrišćanin nema mira. On ne voli zašto je okružen sa tim. On čezne za pravednošću. Čezne za tim danom kada toga neće biti. Zato mi u molitvi kažemo, neka dođe carstvo tvoje. Zašto nas Isus tako učio? Znači, hrišćanin nije zadovoljan ovom zemljom zato što tu nije carstvo Božje u potpunosti. Zato on čezne i želi da oni kvaliteti neba budu i kvaliteti ove zemlje. Zato što je greh. Sad ponovo, ja ne znam kakvi su stanovnici neba, vi znate da postoji nepali svetovi, ali živeti među njima je sigurno nešto veličanstveno. Kada je Ellen White se vratila, pored tih boja što je vidjela, ona je vidjela svetove koji nisu pali. Znate te tekstove. I onda zanimljivo je kako je ona upisala te ljude i onda isto je nedostajale su je reči i onda kaže veoma ljubazni. Ne zna kako da ih opiše, ali kaže veoma su ljubazni. Da li čeznete da živite potpuno među ljudima? Znate, mi na zemlji uvijek imamo neku sumnju kada vam neko nešto kaže ili uvijek nešto strahujemo da li postoje neke skrivene namere. Na nebu, među spašenima, kad ti kaže da, to je da. Kad ti kaže ne, onda je to ne. Nemaš da sumnjaš, ne moraš kuću da zaključavaš. Svi ljubazni, svi dobri, nema straha više. Zato je nebo bolje nego zemlja. Zato što tamo pravda živi. A ono što bismo mogli reći kao najvažnije, živećemo sa Bogom.
Hrišćanin čezne zato što želi da živi sa Bogom. On je nemiran zato što Bog ne živi na zemlji je greh. A tamo gdje je greh ne može Bog prebivati. U carstvu Božjem ćemo biti sa Bogom. I vi znate one reči Jovana u Otkrivenju kada kaže i ču glas veliki s neba gdje govori evo skin je Božje među ljudima i živeće sa njima i oni će biti narod njegov i sam Bog bit će s njima Bog njihov. Evo konačno, stiglo je nebo i kaže konačno Bog će biti sa njima. Zato je apostol Pavle rekao ono veliko mi. Zato je Jovan rekao dođi Gospode. Zato je Martin Luther, Calvin, oni su čeznuli da budu sa Bogom potpuno, a ne ovako na distanci. Jer sad kaže Bog će biti sa njima. Vidite, nebo je mesto sastanaka sa Bogom, ali sastanaka jedni sa drugima. Ja nikada neću biti zadovoljan ovom zemljom, verujem ni vi, zato što je ova zemlja mesto rastanaka. Sa koliko ljudi, dragih osoba smo se rastali do sada? Sa koliko ćemo se još rastati? To izaziva tugu, ali onda imate nebo je mesto ponovnih sastanaka. Sad možete zamisliti, dođe dan kada ćemo ponovo vidjeti naše mile i drage. Kada ćemo ponovo biti sa njima. I ne samo, i nema više rastanaka, nego u celoj večnosti smo mi zajedno sa njima. Zar nije to lepo? Kaže da će, ako je majka izgubila dete, bebu, kaže da će anđeli prilikom vaskrsenja, kaže, donositi bebe, donositi decu roditeljima. Zamislite taj nevjerovatan događaj. Kako će to biti lepo? Zato je nebo bolje mesto. Zato u hrišćaninovom srcu je uvek čežnja za tim boljim. Da budemo jedni sa drugima i sa kojima smo se rastali, ali da budemo sa našim voljenim Gospodom. Jer će on biti sa nama. I kaže, oni će biti narod njegov. Znate, kad razmišljate, ajde još jedna osoba iz Svetog pisma, kad razmišljate o Davidu, vi znate za Davida je jedino rečeno u Bibliji da je po volji srca Božjega. Ajde da spitam zašto. Zašto je David rečeno da je po volji srca Božjega? Šta bi smo mogli nabrojati? Ima više stvari. Bio je iskren, ponizan, odlično. Znao je da se pokaje. On se odmah pokaje. Voleo Boga. Znate, kad razmišljate o pokajanju, ali razmišljate i drugi su se kajali. I David se kajao. Kad razmišljate o njegovom životu, šta je uradio u životu? Jurije Hetin, svašta je tu bilo. A opet je nazvan po volji srca Božjega. Ja mislim da je nešto bilo presudno u njegovom životu. Ja ću vam staviti neke rečenice iz njegovih psalama. Kao što košuta traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. Žedna je duša moja Boga, Boga živoga. Kada ću doći i pokazati se licu Božjemu? Ili kaže dalje, žedna je tebe duša moja, za tobom čezne telo moje u zemlji suvoj, žednoj i bezvodnoj. Gine duša moja želeći u dvore Gospodnje. Srce moje i telo moje otima se ka Bogu živome. Ja verujem da je ovo bilo od presudnog razloga zašto je nazvan po volji srca Božjega. Jer osjećate čežnju za Bogom. Znate, gledajući sa zemaljske tačke, David imao sve. Imao je vlast, bio je car, bio je omiljen u narodu, ali on je nezadovoljan. Zašto je nezadovoljan? Zato što njegov Bog nije sa njim. I kaže, traži tebe, Bože, žedna je duša moja Boga živoga. Kada ću doći i biti zajedno sa Bogom? Ja verujem da je jedan od glavnih razloga zašto je David nazvan po volji srca Božjega. To je ta čežnja, želja za Bogom. Zato Bog kaže za hrišćane, ali sada bolje žele, to jest nebesko. Zato se Bog ne stidi njih nazvati se Bog njihov, jer im pripravi grad. Hajde da budemo oni koji ćemo želeti to bolje. A šta je to bolje? Neverovatna priroda, neverovatno voće,
Šta smo rekli? Nema više bolesti. Jednostavno ulazimo u telo gde nema više raspadljivosti. Pravda je oko mene. Nema više greha. Bog je sa nama. Vidjet ću svoje mile i drage. Zato oni žele to nebesko i to bolje. Hajde da mi budemo to i naš vapaj. Hajde da se udružimo sa njima. Kao adventista 21. veka da želimo to bolje. Da nikada ova zemlja ne bude moj pravi dom. Iako treba da volim ovu zemlju i da uživam i u voću i u prirodi i u ostalome, ali da uvek znam da postoji nešto bolje i da uvek čeznem za tim bolje. Hajde podelim sa vama jednu priču o jednom dečaku. Naime, jedan čovek je pecao ribu i dok je pecao ribu, kaže, video kako se jedan dečak približava i onda prva misao mu je bila, evo sad će me, oteraće mi ribu, sad će galamiti i onaj dečak pravo na njega i pita on dečaka, šta radiš tu? Pa kaže, čekam brod. A kaže, vidi, ne dolazi ovde brod, nego tamo je pristanište, ovde ne dolazi brod. Ne, kaže, ja ću ovde čekati. A onda ovaj ribar si razljutio, kaže, neka ga nek čeka ovde pa nek se nauči lekcije kad mu ode brod. I onda ovaj mali seo i čeka brod, a ovaj peca ribu. I onda kaže, u jednom trenutku čuje se brod kako dolazi. I onda ribar pomislio, evo ga, sad će naučiti lekciju. A onda brod, kaže, prolazi i kaže, okrenuo se tačno prema njima. A ribar gleda zbunjen, šta se ovo dešava, onda brod stao, kaže, jedan mali čamac se spustio, 2 čoveka su ušla u čamac i tačno do ribara iz ovog dečaka da uđe u čamac. Onda ovaj dečak ušao u čamac otišao do broda i on se popeo, a ovaj ribar ne trepće i gleda šta je ovo. A onda kad se ovaj dečak popeo na brod, a onda je viknuo, kaže, Čiko, zaboravio sam da ti kaže, moj tata je kapetan ovog broda i on je rekao da će doći po mene upravo na ovom mestu. Čiko, moj tata je kapetan ovog broda. Vidite, Bog je kapetan našeg broda. I on je rekao da će doći po nas da nam ponudi nešto bolje. Hajde da nikada ovo propadljivo na zemlji ne bude nešto, a da ja odbacim ono bolje. Hajde da se svi nađemo u onom boljem. Amin.